Koliko vidim, Rogoška reka je na samoj ivici izlivanja. Da li ste zabrinuti? Da, kako ne. Ima, pripremili smo ovamo za pesak, za kapije, da zatvorimo. Srećom presu. Da, i kažete. Samo što nije izašlo ovamo kod nas. Nema li u podrujima voda? Ima. Izgrivamo. Podzemne vode. Srećom, prestala je kiša, to je dobar znak, mada sneg se i dalje otapa. Da, da. Evo gore jezero na nadvožnju. I srećom, sinoć su zatvorili jedan propust i malo je stagnirao. Štab je dakle intervenisao, to ste primetili? Molim? Štab za vanredne situacije intervenisao, jeste primetili? Jeste, bili su tu i sinoć malo prije.